Pa sigurno, ovaj, prije svega jedna zaista velika utakmica. Ovaj, moram da kažem da sam sretan da što sam sudionik svega ovoga najvećeg derbija u Bosni i Hercegovini. Šta da kažem, zaista smo pokazali da, prije toga igrali smo jako loše, bili smo u rezultatskoj krizi. Ja se iskreno nadam da nam je ovo, ajde kažemo, ovaj, da ćemo krenuti ka boljem i zaslužujemo ovaj, da, da se želimo da zaslužujemo da zaslužujemo da zaslužujemo. Pa vjerujte mi, evo, mnogi koji ga poznaju kao igrača, on je temperamenta, zaista adrenalin 200% na terenu i van terena i to je dosta utjecalo na nas, međutim, prethodni treneri su zaista nama pokazali da, da je bilo tu korist i igrali smo dobro u Europu, međutim, najviše rezultatska krija to dešava i većim klubovima, kao što možete da vidite. Siguran sam da, Željo može među prve tri ekipe i ja se nadam da će tako da bude.